Kad smo definisali da gluma ima nothing to do sa pretvaranjem, moja prevrtljiva sujeta je naredila: nemoj da glumiš senjačku šmizlu. Pa ne glumim. Jebi ga, ne. Samo mi treba više vremena, malo više jebenog vremena da bih na karti sveta pronašla mesto na kome sada stojim. To ima nothing to do sa drugima. Šta da im radim ako se sporije uklapam, ako mi fali delić nečega što se uklapa u oblik rupe na čijem dnu je moj kulturološki šok. I onda hop i skok. Jebi ga, da. Potpuna sreća, slobodan pad. Pa da već jednom i ja dotaknem to takozvano dno njenog takozvanog života. Slam poezija treba da bude politična,